Novinar, kolumnista, slikar, TV autor, književnik, pozorišni pisac i reditelj. Sve je to u jednoj ličnosti Mirjana Bobić-Mojsilović. Već dugo godina se ne bavi novinarstvom, mada je završila žurnalistiku i pisala za novine od svoje 19. godine. Dugo je radila kao novinar u najznačajnijim listovima nekadašnje Jugoslavije i bila autor i voditelj brojnih televizijskih emisija. Književnu karijeru započela je 1997. zbirkom priča Baba, nemoj ništa da me pitaš i od tada je objavila 14 romana. Njeni pozorišni komadi Verica među šljivama, Suze su okej, Imitacija života, Poslednja šansa, Pogodi ko dolazi na večeru, Svlačenje, igrani su sa velikim uspehom u Narodnom pozorištu, Ateljeu 212, Zvezdara teatru, Teatru Kult i Teatru Apollo u Bratislavi, za šta su glumci višestruko nagrađivani. Producentske kuće iz Australije otkupile su prava za snimanje TV serija po njenim romanima Gospodin pogrešni i Muška azbuka. Romani su je prevođeni u Francuskoj, Italiji, Češkoj, Hrvatskoj, Sloveniji i Severnoj Makedoniji. Dnevnik srpske domaćice doživeo je preko 55 izdanja. Sazvežđe svitaca naslov je poslednjeg 14. romana o iskupljenju i ljudima koje može spasiti jedino ljubav. Bobić-Mojsilović kaže da se njeno novo delo bavi usamljenim ljudima koji vode živote nalik našim. Pisala je o tome da nemamo svest da trošimo život baveći se egom, slavom, novcem, potrebom da nam se aplaudira, da se drugima dopadnemo, da se iskažemo na Instagramu i svim tim satanskim stihovima savremene civilizacije koji su nam predstavljeni kao satenski. Napominje da je broj aplauza na postovima važniji od svega drugog na svetu i takođe da je važnije danas da se gleda u telefon nego u čoveka, a zapanjena je idejom da ljudi sede za stolom i ne razgovaraju. Mi smo sa njom razgovarali i uverili se da je, osim po pisanju, mnogima omiljena i zbog stava i šarma. Novinarka, književnica, slikarka, koja vas od ovih opredeljenja lično najbliže određuje? Ne mislim na sadašnji trenutak, nego šta je vama? Pa ipak najviše književnik, zato što poslednjih 25 godina živim samo od svojih knjiga. Napisala sam 14 romana, zbirku poezije, zbirke priča, 6 pozorišnih komada. To je apsolutno veći deo mog profesionalnog života, sam pisac nego što sam bila novinar. A slikarstvo dolazi kao jedan divan dodatak na sve to što radim. Šta vam lično pomaže u tom stvaralačkom izrazu, bez obzira da li govorite o pisanju ili slikarstvu? Pa sve je povezano, da kažem, na neki način sve moje slike su, svaka je neka priča. Ili mogla bi potencijalno da bude čak i roman. A s druge strane, čitaoci kažu za moje knjige da uvek vide slike. I to je najveći kompliment koji pisac može da dobije. Znači da toliko vašim jezikom, vašim stilom, vašom temom, vašim rečenicama uspevate da evocirate slike, da ljudi zapravo kao da gledaju neki film. To znači da su totalno uplovili u priču, a to je najbolje što literatura može da ponudi. Sazvežđe svitaca, večeras u Leposaviću, 14. objavljeni roman. Šta je Sazvežđe svitaca? Verujem, možda još uvijek ima onih koji nisu bili u prilici da se upoznaju. Pa evo da kažem, Sazvežđe svitaca je jedna savremena priča o ljudima poput nas, koji žive, da kažemo, u nekom relativnom komšiluku, ništa ne znaju jedni od drugima, iako se maltene sreću svakog dana, dodiruju se ramenima u prolazu i svi zapravo pate od najveće bolesti današnjice, a to je usamljenost. I svima nešto fali, ali ne mogu da odrede šta je to što im fali, zato što su fokusirani samo na sebe, zato što boluju od druge najveće bolesti današnjice, a to je narcizam, egoizam, usredsređenog na samog sebe. Jedina osoba koja u toj priči ne spada u tu kategoriju je jedan đubretar
Rom koji voli da čita knjige. A inače, njegov lik sam napravila po stvarnom čoveku koga sam upoznala na Vračaru, ispričat ću večeras mnogo lepu priču. Svako ko bi uplovio u roman, najsloženiju književnu formu, pretpostavljam da će se pronaći u bilo kom i od vaših i od mnogih drugih likova. Ima li u vašem pisanju preispitivanja, kako stvarate? Pa ne može bez toga da se stvara, bez preispitivanja i bez, ne samo preispitivanja o sebi kao umetniku, o vrednosti dela, ideja i tako dalje, nego preispitivanja o samom životu, o smislu života. Naravno, ja sam posljednjih, ne znam, i ova knjiga, da kažem, jeste nastala na talasu te mog otkrića da zapravo ništa ne znam i da sve moram ponovo da učim. Da sva znanja prethodna treba nekako da ostavim po strani i da bih shvatila o čemu se zapravo radi i šta je to što čovečanstvo, zapadnu polovinu čovečanstva, čini toliko nesrećnim. I onda sam došla do zaključka da je to ta sebičnost, usamljenost, fokusiranost na nešto plitko, na površno, na društvene mreže, na svoj ego. I eto, jedini koji to nije je taj jedan mali čovek, pored koga takođe prolazimo i mislimo da ne vredi ništa. A zlato i dragulji nalaze se u svakom čoveku. Samo treba da nas zainteresuje da ih potražimo. Kada obrađujete tu tematiku, pored koje, naravno, svakodnevno, kao što kažete, prolazimo, da li strahujete od kritike i od reakcije? Šta će biti na način na koji vi to kroz književno delo sagledavate? Pa znate šta, ja mislim da je danas najvažnije da čovek smogne hrabrosti pod A. Dakle, da baci ono što je pre znao i da sve uči iz početka. I pod 2, da ima hrabrosti da živi u skladu sa svojim uverenjima. Dakle, ako živimo u trenutku u kome je veća ikada cenzura u zapadnoj civilizaciji takva da bi i Stalin i Berija mogli da pozavide na tome. Ako, dakle, vam preti da će vam uništiti život, kao što se događa običnim ljudima danas u svetu, onda ne morate da govorite sve što znate, ali treba da živite onako kako vam nalaže to vaše novo znanje. Po meni, odupirati se velikom bratu je najveći opis slobode koju danas mogu da zamislim. Vi ste tu vašu sopstvenu slobodu pronašli, to vam dobro ide. Koliko vam je bilo teško na početku, kada je trebalo da se odvažite i da iz sveta u kome ste do tada bili zakoračite u svet pisanja? Da kažem, hrabrost je uvek potrebna, ali ako ništa nikom ne dugujete, onda vam je lakše da budete hrabri. To je prva stvar. A druga stvar, ja sam i kao klinka, kad sam počinjela u novinarstvu, rušila razne tabue i predrasude. Dakle, mogu da kažem, sa mnogo dobrih razloga i bez imalo skromnosti da sam ja promenila u priličnoj meri sliku novinarstva u SFRJ. Jer se pojavila jedna mlada, pametna, obrazovana, vrlo, da kažemo, čak možda i agresivna, ali nepotkupljiva osoba koja je pritom i dobro izgledala. A do tada su žene u novinarstvu bile ukras, da kažemo, bavile su se temama porodice, kuvanja, haljina, a ako su se bavile politikom, one su, kao i svi drugi politički novinari, sedele u Skupštini i pisale papagajski ono što im je bilo rečeno. Tako da, ja sam se izborila za pravo da budem svoja kad sam imala 18 godina i da moje tekstove objavljuju u tom trenutku i NIN, i Duga, i Start, i svi najveći jugoslovenski časopisi. Pokazala sam da postoje teme i izvan onoga što bi bio narativ TV dnevnika, šta je rekao neki političar, funkcioner u Skupštini. A naravno, mnogo godina kasnije sam shvatila da meni ne treba ničija dozvola da ja u svom sopstvenom životu radim ono što volim. I to je moja najbolja odluka koju sam napravila, to je da odem iz novinarstva,
pre 25 godina i da hrabro započnem karijeru u kojoj mi niko ništa nije obećavao. Znači, kao što sam bila apsolutno sama u novinarstvu, tako sam i apsolutno sama do dana današnjeg i u literaturi, a kao što vidite, moj uspeh je, mislim, još uvek postoji, eto, da budem skromna. Znači, iza mene ne stoje nikakva udruženja, zavičajni klanovi, klubovi, ovo, ono. Ja sam najuspešniji srpski pisac bez jedne nagrade. I jako sam ponosna na to, to je znak samo da nikom nikada nisam pripadala. Pitaću vas na kraju, osvrnuli ste se na to kako je bilo kada ste vi kretali. Kako vi posmatrate generacije koje sada stasavaju? Da li je zaista sve izgubljeno u smislu da su kultura govora i kultura ponašanja, da su potisnuti i da li su zaista sve te lađe po tome? Često se mlađi naraštaji samo kritikuju. Da, ne spadam u tu kategoriju. Ja moram kažem, meni je, što bi rekla Desanka Maksimović, žao mi je čoveka. Napadnut je čovek. Čovečanstvo je napadnuto. I sve ljudsko, odnosno božansko u čoveku je napadnuto. I napadano je ne sada, nego poslednjih 60 godina. Raznim subliminalnim porukama na razne načine, putem medija, naravno, kulture, filma, pozorišta, umetnosti, sve, mislim, vodilo ka tome da danas imamo satanističke orgije na svakoj javnoj priredbi, od olimpijade do Eurovizije. Da imamo seksualizaciju dece zato što je pedofilija glavna stvar, da imamo totalno razvaljivanje porodice, razvaljivanje ideje lepog, plemenitog i uzvišenog umetnosti, ali u stvarnosti imamo totalno promociju otuđenja i seksualne devijantnosti i seksualizacije svega. Znači, to je kultura materije. Znači, satanski stihovi koji su nama pretvoreni, odnosno predstavljeni u satanske stihove. Deca su naravno najveće žrtve. Međutim, ne bih rekla da je sve tako crno, jer svaki put kada ljudima ponudimo nešto što je lepo, plemenito i uzvišeno, i najgori među njima osvrnut će se za tim. A o tome ima jedno poglavlje u ovoj knjizi. Tako da ne da ništa nije izgubljeno. Mislim da sada anđelske snage imaju šanse da napokon izađu na scenu i da zadaju poslednji udarac ovom užasu koji je poklopio čovečanstvo. Vi ste se odlučili za boje u svakom smislu, i kroz likovno stvaralaštvo, i kroz književno stvaralaštvo, i kroz život, i kroz te poruke koje saopštavate. Da li će tako ostati u budućnosti? Šta će biti vaš moto ili nešto što ćete uraditi? Znate šta, moj najnoviji moto glasi, i mislim da je izuzetno poetski, izuzetno tačan i genijalan. A on glasi: stvarnost nije dovoljna. Moramo da se potrudimo da radimo na njoj, jer ako se oslonimo samo na stvarnost, nažalost, imat ćemo samo stvarnost. A to je, znači, ovo, susret sa vestima i to je to. Gašenje svetlanceta. To ne smemo da dozvolimo. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Evo, neka svako protumači ovaj vaš moto na sebi svojstven način i neka to postane moto za neko bolje sutra. Hvala vam.